kada je cvetao jorgovan. Veročka se rodila u kasno proleće. Priroda je likovala i pevala. Sijalo je sunce umiveno kišom, zelenela se mlada trava koju još nije prekrila gradska prašina. I u naokolo je cvetao jorgovan, bujno i radosno. Viktor se osvrnuo oko sebe i ne vidjevši nikoga, priđe najbližem žbunu, ubra mirisni cvast i udahnu opojni miris. Mnogo je voleo jorgovan. Kod bake Vere u selu rasli su veliki žbunovi i njen lik mu je zauvek ostao povezan s mirisom tog cveća. Zatim je baka umrla, a kuću su morali da prodaju. Već kao student iz radoznalosti je otišao tamo, na mjesto njihove drvene kuće, podeljene pregradnim zidom na dva dela, nalazila se kamena vila, a na mjestu jorgovana gvozdena ograda. Viktor je stajao, gledao u tu ogradu bez otvora i bolelo ga je u grudima, kao da je zajedno s tim jorgovanom neko iščupao s korenom i deo njegove duše. I završilo se detinjstvo. Viktor je mirisao malu grančicu i smešio se. Noćas je odvezao ženu Ninu u porodilište. Hteo je da ostane tamo do kraja porođaja, ali lekari su rekli da ima još mnogo vremena. Poslali su ga kući da spava i rekli da dođe preko dana. Ali njemu se nije spavalo. Nakon što se vrteo par sati u krevetu, skupio je stvari za ženu i dugo očekivanu ćerku koja je trebalo da dođe na svet i pohitao natrag. Pored porodilišta je također cvetao jorgovan. Ogromni žbunovi, beli, nežno ružičasti i sočno ljubičasti. Devojčicu moju dočekuju, prošlo je kroz Viktorovu glavu. Neka odmah vidi kako je prelep svet. Ušao je u čekaonicu. Semjonova se još nije porodila. Znao je da bi ga Nina pozvala. Ali na jednom... Da, a minut... Nije. Viktor se uznemirio, ali bio ubeđen da će sve biti dobro. Ne može da ne bude. Seo je na klupu u holu i zamislio se. Niko nije vjerovao da će Nina postati njegova žena. Ni on sam nije vjerovao. Odlikašica i prva lepotica na fakultetu, kći jedinica važnog gradskog činovnika, uživala je veliku popularnost kod suprotnog pola. A Viktorovi roditelji su bili slikari. Mama je potom počela da slika ikone. Sam on je također dosta dobro crtao, razumeo se u crkveno slikarstvo, ali nije krenuo njihovim stopama. Od detinjstva je maštao da postane istoričar. Još kao dete, dok pored njihove kuće nisu obnovili staru malu crkvu, išao je s tatom i mamom u Trojice Sergijevu lavru i čak se sprijateljio s nekim monasima. Jedan od njih, otac Leonid, postaće njegov duhovnik. Kao i svi, Viktor je bio zaljubljen u Ninu, ali nije ni pokušavao da joj se približi. Gdje je on, miran, stidljiv, bojažljiv, i gdje je ona, gorda i nepristupačna lepotica? On je samo maštao. U svojoj mašti je video Ninu u dugoj, beloj svadbenoj haljini. Oni izlaze iz crkve, ruku pod ruku, zvone zvona. Osmehuju im se roditelji. Neko pušta bele golubove. I baka Vera je tu. Da, ona je umrla pre mnogo godina, ali to su samo snovi. I jorgovan cveta kao onaj iz njegovog detinjstva. Ponekad je zamišljao kako žive u bakinoj kući, onoj koja je srušena. Vraća se Viktor odnekud, a kraj kapije stoji Nina, žena. Čeka, nemirna je. Kada ga je ugledala, počela da se smeši i sin joj je u naručju. Ne, bolje ćerka. Veročka, kao baka. A s Ninom je kraj kapije još i veliki pas, ženka ovčara. Baka je takvu imala, Maju. Također je davno umrla. Kako je voleo Vitka tu Maju? Boljeg prijatelja od nje sigurno nije imao. Dođe tako kao dečak na letu u selo i on s Majom trči po okolini. Na rečicu, u šumu da skuplja jagode. S njomu nije strašno.
Kada je ta kuja uginula, dugo mu to nisu govorili, bojali su se, a čim je saznao, prestao je da jede. Samo je ležao licem prema zidu i plakao. I on i Nina će imati psa, istog takvog, i također Maju. Jednom u nedelju Viktor otišao u Lavru kod svog oca Leonida, da ga poseti i da ga porazgovaraju. Išao je u železničke stanice i kao uvek maštao. Voleo je Sergijev posad, naročito te stare uličice sa utabanim asfaltom i dvospratnim kućama koje se gube u zelenilu. Moskva sa njenom vrevom ga je opterećivala, a ovdje mu se sviđao sanjivi, jednom zauvek ustaljeni ritam, mir provincije, jednostavnost. Išao je tim uličicama i činilo mu se da je negdje u prošlosti i Nina s njim. Služba u Lavri se završila, dohvatio je mobilni telefon da pozove oca Leonida, stavio ga na uho i obamrao. A Hristos vaskrse, čedo, začuo se drugog kraja, veseli glas. Gde si? Alo, što ćutiš? Prijem. Viktor je stajao otvorenih usta i zaista je ćutao. Na 20 metara od njega je bila Nina. Nina, u Lavri. Dunu vetar i skide s njine glave laku maramu i na lice je pade svetao pramen. Ona ga je sklanjala, a on je stalno padao i svetlucala kao zlato na suncu. Kako je samo Viktor poželeo da uzme i skloni s voljenog lica taj neposlušni pramen zlatne kose. Hej, probudi se! Viktor se stres. Pored njega je stajala Ninina drugarica, vidio ih je zajedno na fakultetu i vukla ga za rukav. Pa ti si naš sa postdiplomskih studija, prepoznala sam te. Da, oprostite, zbuni se on. Viktor, Olga, a ono je Nina, ti je verovatno poznaješ. Nina, dođi kod nas. A Viktor je stajao i više nije mislio o zlatnom pramenu, nego o tome kako da ne izrekne neku glupost. I s užasom je osjećao kako mu se oduzimaju noge. Čedo, začu se iznad njegovog uha. Bio je to otac Leonid. Zoveš i ćutiš. Ne prepoznaješ me, šta li? Hoćemo li da blagoslovimo? Bog te blagoslovio. Ja da porazgovaramo. Ovo je Olga, a ovo Nina. On je bespomoćno obamro, ne znajući šta sada da radi. No, hajdemo tamo na klupu da popričamo. Viktor se okretao čas devojkama, čas ocu Leonidu i najviše se bojao da će one otići. Ali Olga i Nina nisu nikuda otišle. One su sa zanimanjem gledale ogromnog Viktora sa istim takvim ogromnim monahom i došaptavale se. Sviđa ti se, upita Viktora otac Leonide. Ma u redu je, ne moraš da odgovoriš, vidim. O čemu si hteo da porazgovaramo? Viktor je gledao devojke sa strane. Šta si hteo? A... Nude mi posao u školi da radim kao nastavnik. A ti? Hoću. Ako hoćeš, idi. Samo disertaciju ne ostavljaj. Bog te blagoslovio. Minut su sedali ćutke. Hoće da pođem. No, pođi, pođi. Otac Leonid je zamišljeno gledao za Viktora. Do večeri su se šetali po Lavri. U početku je Viktor više ćutao, a zatim se raspričao. Pokazivao je devojkama svoje tajne kutke i omiljena mesta. Pričao im je o manastiru, o svom detinjstvu. Proveo ih je bez čekanja u redu do moštiju. Poznanik bogoslov mu je pomogao, Aleksandar. Također čedo oca Leonida. Svo četvoro su jeli trpezari i bogoslovije. Također se Aleksandar oko toga dogovorio. Devojkama se svidjelo što su u Lavri već kao kod svoje kuće, jer se s njihovim saputnicima i s njima monasi pozdravljaju. Pustili su i tamo kuda nema pristupa običnim smrtnicima. Činilo im se da u njih svi gledaju i da im čak zavide. Ja i ti kao da smo prave popadije, šapnu Olga Nini. Nina je mnogo pričala o sebi, kuda je putovala s roditeljima na odmor i šta je vidjela. O tome kako je u njene i Oljine ruke slučajno dospjela knjiga Paska krasna Nine Pavlove, te su pohitali u Optinu pustinju. Posle toga se u mom životu sve promenilo. Sve, govorila je Nina. Ja sam sada u crkvi. Roditelji putuju na stranstvo, a ja po svetim mestima.
Istina, tata smatra da su to sve gluposti, ali za sada me sponzoriše. I ovamo smo Olja i ja svratile za vikend da se pomolimo za učenje. Uskoro će ispiti. A tu si i ti. Aha, i dobre momke da potražimo, koketno se nasmeše drugarica. Viktoru zastade dah. Prepodobni Sergije, pomozi. Mama, ja sam. Danas ću doći s devojkom. Ti i tata ćete biti kod kuće. Popit ćemo čaj. Viktorova mama Irina Petrovna tiho uzdahnu, nekako starački pljesnu rukama i lagano se spusti na stolicu koju je predusretljivo podmetnuo muž, Sergej Stepanović. U sobi je zavladala tišina. Irina Petrovna se najviše bojala da se njen Vitka nikada neće oženiti. Umetnuo se na oca, istog takvog ogromnog, isto tako stidljivog. Svaki put bi se smeškala kad bi se setila kako je student starijih godina umetničke akademije, dvometraš Sergej Semjonov, sve gledao smeteno u nju zelenu brucoškinju. Zbunjivao se, crveneo, bledeo. Tako ju je gledao godinu dana, dok se nisu slučajno sreli u Kolomenskom, gde su radili crteže dok mu ona sama nije prišla. Venčali su se rano, ali Vitka se rodio kada njoj je bilo 38 godina. Oni se više nisu ni nadali, živjeli su jednostavno, tiho i mirno. On je slikao svoje slike, ona ikone, trudili su se da ne tuguju, ali je ponekad noću Irina plakala u jastuk i više nije verovala. Kada se pojavio sin, kao da je sunce ušlo u njihov dom, Sergej i Irina nisu ni pomišljali da se može biti tako srećen. I Vitka je rastao srećen. Kao dečak je voleo da sedne s mamom pod pokrivač i sluša kako mu ona čita. I njene piroške je voleo. U njihovoj kući je često mirisalo na pecivo i oni su uveče zajedno pili čaj u maloj kuhinji. A još je voleo kada ga je otac na ulici stavljao na ramena i Vitka bio viši od svih. Sve se oko njega videlo i selo je voleo. Ono selo u kojem je živela baka. No, onda ću da stavim testo za piroške, došla je k sebi Irina Petrovna. Kakve piroške devojka voli? Važi, razne ću ispeći. No, Vitek, ti to, je li to ozbiljno kod vas? Upita otac sina kada je žena otišla. Da. No, evo šta ću ti reći. Sergej Stepanović očuta, birajući reči. Svaka ti čast. I ne znajući šta da radi dalje, stegnu sinu ruku. Te večeri Nina nije ni takla piroške. Nije jela posle šest, ali je mnogo govorila. Opet o sebi. Sa smehom se sećala kako je bečio oči na nju Viktor na fakultetu i u Lavri i da su mnogi na nju tako bečili oči. Viktor je na te reči sijao kao očišćeni samovar, a Irina Petrovna, koja je u prvim trenucima susreta radosno trčkarala oko potencijalne snaje, sada je više ćutala i pogled je bio nekako zamišljen. A Sergej Stepanović je u principu bio škrt na rečima. Nerviraš se, žena ti se porađa, začu Viktor umilan glas. Bila je to neka stara žena u belom mantilu. Ne boj se, Gospod vas neće ostaviti. On se opet zamisli. To vreme za njega, zaljubljenog i srećnog, prošlo kao prilikom premotavanja filma. Jedno, drugo, treće. Tako bi hteo da zaustavi traku, da uhvati za rep trenutak, da uživa, nadiše se, zapamti. Ali vreme juri napred i nestaje nekud, a umjesto njega dolazi drugo. O čemu su on i Nina govorili u to vreme? Ona ga je po deset i po stoti put molila da ispriča kako je prvi put video, šta je pomislio, kako se zaljubio. Zašto se nije odlučivao da joj priđe? A on je pričao i nije verovao da je ona tu pored njega. Može da uzme za ruku, da popravi zlatni pramen. Prosidba. Hoćeš li da budem tvoja žena? Upitala ga Nina. Da, procedio je on. Sam se ne bi odlučio. A ona se nasmijala. Zašto je baš njega izabrala? Viktoru nije bilo jasno. Nini ni samo je verovatno nije bilo jasno. Može zato što je laskalo njegovo čutljivo obožavanje. Ili joj je dosadilo beskreno tutorstvo roditelja i planovi za njenu budućnost koje je pravio njen tata na visokom položaju. Ili je nju, novopečenu hrišćanku, zanela pravoslavna romantika.
Svi mladi ljudi oko nje bili su necrkveni, a Viktorova mama slika ikone i Viktor ima duhovnika u lavri i zanimljivo je s njim porazgovarati o uzvišenom. Nine roditelj je ovakav izbor svoje čerke doveo u stanje šoka. Izbile su svađe, skandali, pretnje, ali su se na kraju krajeva pomirili. Ipak im je jedino dete. I šta vi, mladiću, planirate da budete? Pitao je Viktora za večerom posvećenom upoznavanju Ninin otac Vitalij Marković. Nastavnik. Nastavnik? Kako je to romantično, osmehnu se devojčina majka Viola Andrejevna. Ali je nepraktično, primeti otac. Ja razumem da ste vi pravoslavni, nekoristoljubivi. Raj u kolibi od pruća i sve u tom stilu. Ali treba porodicu hraniti. Naša kći je navikla na lep život. Ali tata, namršti se Nina. Nadam se da ćete barem rađati decu pametno, a ne kako je Bog poslao. Ubaci bolno pitanje Viola Andrejevna. Ninočka, još treba fakultet da završi. Mama. Dobro, dobro, smekšao je Tom Vitalij Marković. Naći ćemo ti dobro mesto da budeš direktor nekog liceja. Sadba je bila raskošna, kad je već njihova kći izabrala takvog neuglednog mladoženju, barem tu nije mogao Vitalij Marković da se ne pokaže. Na opšte iznenađenje, njeni roditelji su sami počeli da govore o venčanju. Sve mora biti kako treba. I dogovorili su se s ozbiljnim sveštenikom, koji po rečima Viole Andrejevne radi sa svima ozbiljnim ljudima. Mihajlu Ivanoviću, zamjeniku šefa prefekta, krstio je unuku. Ministru, tu ona sa strahopoštovanjem, podigavši oči prema tavanici, prošla puta ministrovo ime, je osvešta u kuću i uopšte s mnogima tamo se poznaje. Ne tuguj, čedo, umirivao je potpuno izgubljenog Viktora, otac Leonid. Glavno je mir u porodici, ja i ti se ne rastajemo, jesi li siguran svoj izbor, voliš li je? A ona tebe? Volim, i ona voli. E pa hvala Bogu. Ali kao i onoga dana kada je Viktor sreo Ninu u lavri, otac Leonid je zamišljeno gledao za njim. Uopšte sve je bilo pod najvišim standardima. Limuzine, baloni, lutka na haubi, kola, cveće, registracije kod matičara, vodoskoci šampanjca, zatim crkva, ozbiljan sveštenik, operski hor, zvona, Nina u beloj haljini, kako je maštao Viktor, golubovi, jorgovan u crkvenom dvorištu. Vitalij Marković je gurao pevačima i svima koji su služili u crkvi krupne novčanice, a Viola Andrejevna je drugaricama zatim na ulici glasno se kikućeći bacala pod noge mladencima latice ruža, novčiće i neko zrnevlje. Sveštenik je dugo držao propoved, gosti su se sa nestrpljenjem premeštali s noge na nogu, gledali na časovnike i trljali stomake koji su krčali. Malo po strani od okupljenih stajali su Viktorovi roditelji. Ogromni Sergej Stepanović se osjećao nelagodno u svom starom odnom smeđem odelu i kao da se držao pogureno, trudeći se da izgleda manjim. A Irina Petrovna se krstila i potajno uzdisala. U jednom trenutku je čak obrisala suzu, ali to niko nije video. Na njih nisu obraćali naročitu pažnju. A zatim je usledio restoran. Pilo se, jelo, držale su se bučne zdravice, plesalo se. Vitalij Marković i Viola Andrejevna su s nekim izrazima izvinjenja na licima predstavljali prijateljima i visoko rangiranim kolegama svoje nove, iznuđene rođake i malobrine goste s mladoženjine strane, kao da su hteli da kažu, eto tako, ali sami razumete na šta čovjek se mora da pristane radi voljene ćerke. Apoteoza praznika su bili ključevi od novog stana, koje su mladencima predali nevestini roditelji. I gotovo da niko nije primetio kako su tiho se oprostivši otišli Sergej Stepanović i Irina Petrovna. Tata, mama, šta se dogodilo? A da ostanete još, nagovarao ih i Viktor. Ne, sine, umorni smo, sve je lepo, ne brini. Irina Petrovna se na silu smešila, poljubila Viktora u obraz, a kada izašla na ulicu rasplakala se. No, šta ti je, mama? Što se vidiš crno? Promrmlja Sergej Stepanović. Devojka, reklo bi se, nije loša. Roditelji su joj dobro stojeći. Sve će biti dobro. Da, da, ja to onako. Raznežila sam se.
Oprostite, kako je Semjonova? Viktor opet priđe medicinskoj sestri. Živa je tvoja Semjonova. Da se nešto desilo, već bi rekli. Kako su živjeli mladenci? U početku, naravno, kao u raju, a zatim na različite načine. Viktor je radio i pisao disertaciju. Nina je završavala fakultet. Ponekad su se svađali, pa se zatim mirili. A kod koga to, toga nema? Jednom je Viktor doneo kući čitav naramak jorgovana, hteo je da obraduje ženu. Šta ti je, ceo si žbun iščupao? S posmehom ga upita ona. I odmah je na to zaboravila. Nije voljela obično cveće. Nina nije voljela ni pse, tako da se nova kuja Maja, kao iz njegovog djetinjstva, kod njih nije zadržala. Tačnije možda i voljela, ali kada je štene koje je Viktor doneo kući izgrizlo Nininu cipelu, ova je odmah zatražila da se ona izbaci. Morao je da odnese novopečenu Maju kod Sergija Stepanovića i Irine Petrovne. No dobro, ne duri se, pa ja sam bolja od psa, grla ga je uveče Nina. Mnogo toga o čemu je ranije maštao Viktor u stvarnosti nije ispalo sasvim tako, a i njena devojačka maštanja su bila drugačija. Neobično banalna priča. Navikla na drugi, slobodan život, Ninu je vremenom počeo da opterećuje jednoličan porodični život. Ona je volela društvo, a Viktor je više volao da sedi kod kući. On je voleo piroške kao kod mame, a Nina uopšte nije umela da kuva. On je računao da bi njegova nastavnička plata i prihodi od privatnih časova bili dovoljni, a ona je svaki čas aludirala na to koliko će još njen tata morati da ih izdržava i da se Viktor nepromišljeno odrekao prestižnog liceja. Još 2-3 godine i on bi tamo postao direktor. Nina je kao i ranije volila da bude u centru muške pažnje, a on nije razumeo zašto ona sa svima koketira. Mili moj, zar si ljubomoran? Gugutala je ona gledajući njegovo smrknuto lice. Nedeljem su zajedno išli u crkvu i Viktoru se to mnogo dopadalo. Kao onda u lavri on je uživao da posmatra zlatni pramen koji je štrčao ispod bele marame, sklanjao ga je sa ženinog lica, sada već punim pravom, i nežno je grlio ramena. Bio je zaljubljen i srećan, a sve te njihove svađe, sve su to sitnice, sve će se srediti. A u stvari, oni se i ne svađaju tako često. Istina, vremenom je i crkva Ninu počela da opterećuje. Nestaje onaj prvi neofitski žar, pravoslavna romantika je zamenjena pravoslavnom svakodnevicom. Svaki čas su je nervirale nametljive bakice u hramu, ti večiti postovi. Razgovor je uzvišenom koji su joj se u početku tako sviđali, sada su joj izgledali kao duše spasonosno bulažnjenje. Dozlogrdili su joj odlasti u lavru umjesto kafe ili šetnji s drugaricama. Dosadili su joj sveštenici s njihovim vešnim kukanjem o gresima. I taj otac Leonid gleda je tako čudno. A i muž je počeo da nervira. Visok 2 metra, a kao dete. Ne koriste ljubiv. Eno, Olga, njena drugarica, namerava da se uda za razvedena u 40-godišnjaka. Rasturila mu je porodicu. Ispravno je uradila. Treba li da do starosti gladuje? Na crkvu je zaboravila odavno. I ništa, živi u izobilju. Kao bubreg u loju. Mnogo bolje od nje, Nine, prve lepotice na fakultetu. Možda je tata bio u pravu. Irina Petrovna s njenim večitim piroškama. Ništa, sine, svima je u početku teško, govorila Irina Petrovna sinu, zatekavši jednom uobičajenu svađu. Svi mi maštamo o istom, a živeti se mora ne s maštom, već sa živim čovekom. Ti hoćeš svoje, a čovek svoje. Ali vreme će sve izgladiti. Glavno je, voli i ne sađaj se. I ne žali se na nju nikome. Treći u porodici je suvišan, zapamti, čak i ja i tata. Da zamoliš za savjet, da, ali ne da se žališ. Jednom sam ja dotrčala kod tvoje pokojne bake Vere, muž mi je takav i takav, kažem, a ona će meni, idi najpre se pomiri s njim, pa onda dođi da se žališ. I zalupila mi je vrata pred nosom. Ja sam se pomirila, došla sam, a nisam imala na što da se žalim. Ali kod tebe, tate, uvijek sve bilo u redu. Bilo je u redu kada se ti rodio, već smo bili stari, šta da radimo. A kad smo bili mlađi, bilo je i uvreda, i suza, i lupanje vratima. Ja sam lupala, tvoj tata je uvijek bio miran, samo tvrdoglav. Ja oko njega skačem i vičem, a on se namrgodi i ćuti. Samo se s noge na nogu premešta i opet radi po svome.
A vi ste sasvim mladi, Nina još kao devojčica. Sazreće, kada se rodi dete, sve će se dovesti u red. Deca su takva sreća. Eto, ja sam tebe čitav život čekala i s tobom kao da sam se ponovo rodila. Po vazduhu sam letela. Kroz 3 godine Nina je zatrudnela, a dotle su skandali kod njih postali obična stvar. Ali toga dana Nina je dočekala muža neobičajno srdačno i dok je on večerao, sedela je preko puta njega i gledala ga. Šta ti je? Upita Viktor. Ma onako, osmehnu se Nina. A što ne jedeš? Ne jede mi se, ne mogu, muka mi je. A da pozovemo lekara? Ne treba mi lekar, tu je nešto drugo. Šta? Kako si tako tu poglav? Trudna sam. I Nina se uvređeno okrete. Viktor kleče pred nju i zagrli je. Voljena. Od tog dana on se vrte oko žene kao kvočka, a ona se čas je gunila, čas je postala blaga i nežna, čas je plakala, čas je tražila noću čokoladu, a zatim se žalila da je postala debela i strašna. Govorila mi je mama da pričekam s decom. Eno, sve devojke su lepotice, ja sam kao krava. Ti si meni najlepša. Kakvi najlepša? U normalnom salonu sam bila još pred svadbu. To nije bilo davno. I sve mi je malo, nemam šta da obučem. Kad primim platu, ići ćemo da kupimo garderobu. Od plate do plate, kao prosjeci, da zlogrdilo mi je. Od tate moram da molim. Sramota me. Sve me boli. Odvezi me u bolnicu, ne mogu više. I Viktor ju je vozio, ali na pola puta vraćali su se natrag, bol je popustio. Bilo je uopšte sve kao što je običajno trudnoći, ali on je bio srećen, pa mama je rekla, kad se rodi dete, sve će se dovesti u red. I on je verovao. Samo reci svoje mami da više ne donosi piroške, ne mogu da podnesem taj miris. Trudnoća je proticala normalno, analize i skrininze su pokazivali da nije bilo nikakvih anomalija. Imate prekrasnu devojčicu, rekla je lekarka na redovnom ultrazvučnom pregledu. Hajde da joj damo ime Viktorija, predložila je Nina. Ja sam htjela da se zove Vera, kao što se baka zvala. A ja hoću Viktorija, pobjeda, namrštila se Nina. Viktorija Viktorovna, dvostruka pobjeda. Da joj sve u životu bude najbolje, a ne kao kod mene, namrštivši se, dodade ona. Viktor više nije mogao da sedi. Izašao na natkrivenu terasu porodilišta i udahnuo opojni prolećni vazduh. Vi ste Semjonov, začuo iza leđa. Bio je to lekar. Da, je li se porodilo, je li sve u redu? Kako je žena, kako je ćerkica? Porodila se, sa ženom je sve u redu. A ćerka? Sada ne možemo s potpunom sigurnošću da govorimo, ali po svim simptomima vaša devojčica ima Downov sindrom. Viktor osjeti kako mu krv jurnu u glavu, zatetura se, život mu promače pred očima. Pa sve je bilo dobro, a sada, šta će biti sada? Hoćete li cigaretu? Viktor je probao da puši nekoliko puta u mladosti i to mu se nije svidjelo, ali sada je zapalio i nakašljao se. Doktor, jeste li sigurni? Možda je to greška. Žena je bila na ispitivanjima, sve je bilo normalno. Nažalost, to se dešava. Uzeli smo krv, treba da je odvezete, daću vam adresu. Viktor je seo u kolo. Kroz vetrobran su se vidjeli žbunovi i orgovan. Dočekuju moju devojčicu, prođe mu kroz glavu nedavna misao. Kako devojčicu? Pa ona ima Downov sindrom. Da, žena, Nina, treba da je pozove. Ona je nakaza, razumeš li, nakaza, biljka, invalid, moja ćerka je nakaza, vikala Nina u slušalicu. Ne mogu čak ni u ruke da je uzmem, ona je odvratna, da samo vidiš kako je odvratna, to je sve zbog tebe, mama mi je lepo govorila, pričekaj, tata je bio u pravu, Nina, Ninočka, smiri se. Ti se smiri, lekari kažu da možemo da se odreknemo odmah sada, ona će biti tupa, strašna, propastit će mi život. Ja neću da bude majka Downovke, kako ću ljudima da je pokažem? Majka Downovke s blaženim, siromašnim mužem, idiotom. Viktor nije izdržao, ispustio je slušalicu. Otac Leonid, oče, ona ima Downov sindrom. Na drugom kraju ćutanje. Zatim se začu tihi glas. U Boga nema grešaka, pamti to. Sve će biti kako treba. Šta ti je tamo govorio tvoj pop, vikala je opet u slušalicu Nina. Molite se i sve će biti dobro. I šta? Gde je tvoj pop? Metanije pravi. Molitve mrmlja. Šta u Boga nema? Grešaka? Ma nek se nosi on. A tvoj Bog gde je? Gde?
Na Blačiću, bradom trese, naravno neće on nakazu da podiže. Vitaliji Markoviću, ovde Viktor. Znam, Nina me je zvala. Dakle, ovako, neću da imam unuku Dauna, čuješ? Da li ti uopšte razumeš ko sam ja? Meni trebaju normalni unuci. Pišite da se odričete deteta i da nijedna živa duša ne zna. Umrla je na porođaju. Jesi li razumeo? Viola, eno, neće čak ni da čuje ništa. Mama, Viktor se zagrsnuo suzama. Mama, naša ćerka ima Downov sindrom. Mama, šta da radim? Irina Petrovna je ćutala. Mama, ništa, sine, ništa. Za sve je volja Božja. Pa dete, pozitivna analiza će doći za 10 dana. Trisomija 21. hromozoma. A dotle je veročku uzeo kod sebe Viktor. Zajedno s njom preselio se nazad roditeljima. Da, nazvao je ćerku Vera, kao što se zvala baka. Nina se odrekla kćeri. Uskoro su se razveli. Brigu o devojčici preuzeli su njegovi roditelji, a Viktor je nekako pokušavao da živi, išao je na posao, kod kuće uzimao ćerku naručje i dugo, dugo je gledao. Ponekad je čak osjećao nežnost, ali više zbunjenost. Veročka ga je također dugo gledala, netremice i pažljivo, kao da je pitala, tata, šta će biti dalje? A on nije znao. Ona nije zadavala brige i nije plakala, samo je tako gledala. Ponekad su gažmarci podilazili od tog pogleda, kao da je devojčica sve znala, o sebi, o njemu, o Nini, o životu. Veročku je mnogo zavolila Maja, ona koju je Nina naredila se izbaci iz stana. Ona je često legala pored devojčice i grela je svojim toplim bokom, a devojčica kao da se čak smešila, krivo, nesigurno, bezubo. Irina Petrovna je proplakala 2 dana, a zatim je svu svoju ljubav, svu nežnost predala toj maloj devojčici s pametnim razvojkim očima. Čitala je knjižice, recitovala stihove, izmišljala neke jednostavne bajke i pevala je uveče pred spavanje. Zatvori princezo oči, buj paj, anđele moj. Veruj, jednom će iz bajke princ doći po tebe, pozlaćene kočije povešće te prema mašti, prema susretu s jutarnjim rumenilom, prema jasnoj jutarnjoj zvezdi. Izgledalo da je Irina Petrovna i sama nešto važno uzimala od te sićešne devojčice. Nešto čisto, svetlo, toplo. Ona kao da se čak podmladila, prolepšala. Da, princeza, mrmljao je Sergej Stepanović, gde ćemo joj takvog princa naći? U početku je deda izbjegavao unuku, samo je gledao iz daleka, a jednom je prišao nesigurno uzeo naručje. Treba ipak, pa čovek je, smešno je, Vitek, Vitek, gledaj, na tebe liči. A Viktor je ćutao. Od onog dana po rodilištu kao da je postao bezosećajan. Ne, često je osjećao bol, što mu je Vera takva, što je Nina otišla, njegova ljubav, njegova mašta. Otišla je samo tako, ostavivši njega, njihovu ćerku, srušivši sve. Nijednom za sve to vreme ništa o njoj nije pitala. Nije zvala, niti odgovarala na pozive. Jednostavno je nestala iz njihovog života, kao da nije bilo ničega. On je čas voleo, čas ju je mrzeo. Čas je bio spreman da sve oprosti, čas da ne oprosti nikada. A pokad kad mu je bilo sve jedno, kao da je unutar njega sve izgorelo. Ponekad je tako hteo da se ta spaljena praznina nečim ispuni, a ponekad nije hteo. Tako je jednostavnije. Nije zvao oca Leonida, a roditelj je molio da mu kažu da nije tu, da je zauzet, da je otputovao. Čak još nije ni krstio ćerku, kao da se naljutio na Boga. Nije mogao ni da se moli, samo ponekad pogleda u ikonu i okrene se. Šta mu taj Bog može reći? I onako je sve jasno. Prvi dolazak lekara, stroge starije žene. Zašto ste uzeli? Ona i onako ništa neće moći da postigne. A i majka vas je napustila. Ona će sve moći, za nju nesvojstveno oštro je odgovorila Irina Petrovna i uzela veročku u naručje. No kako hoćete, gajite je, šta mogu da kažem, pupak joj obrađujte, hranite je mešavinom, ali ja bih vam savjetovala, ma slonite tog vašeg psa, još reži na mene. Doviđenje. Drugu patronažu su odbili. Prošlo nekoliko dana, neko zvoni na vrata.
Vitja, otvori, ja Veročku hranim, povike Irina Petrovna. Dobar dan, ja sam vaša nova medicinska sestra Luša, Lukerija. Nije loše ime, pomisli Viktor, Luša, Kluša. Kluša na ruskom kvočka, nespretna, nezgrapna žena. Ne, stvarno je kvočka. Medicinska sestra je najzad imala 20 godina, mala, jedva je dosezala Viktoru do ramena, mršava, nekako sva siva. Na njoj sivi rastegnuti džemper, pantalone sive, kosa siva, skupljena u slabašni repić, pravi miš i oštar nos. Mogu li da uđem? Da, oprostite, uđite. Mama, to je iz poliklinike. Molili smo da niko ne dolazi, reče Irina Petrovna. Ja sam onako za svaki slučaj, ja sam nova, treba znati svoj kraj. Vi imate bebu, šta je to? Pa koga to imamo? Dođi ovamo, lepotice. Luša uze devojčicu naruči. I kako se zoveš, princezo? Vera, promrmlja Viktor. Ona ima Downov sindrom. Vidim, ne sekirajte se. No, sunce moje, hoćemo li da ti se skinemo? Teta te neće povrediti, samo će te pregledati. Kako si ti pametna, zečiću? Pa šta da vam kažem, imate prekrasnu devojčicu. Prava lepotica. Ali... Nikako ali, takva deca se izvrsno razvijaju, ona su tako divna, kada biste samo znali, Božja deca. Ja imam sestrića takvog, još ćete zbog nje Bogu zahvaljivati. E pa sunce, vidimo se. Vera, kako lepo ime. Moja baka se zove Vera, živi na selu, to me ona nazvala Luša, smešno ime, zar ne? Luša, Kluša. Luker je stavila devojčicu na kauč i tu se Vera rasplakala, verovatno prvi put, kao da nije htjela da je Lukerija pusti. Ne plači, princezo, opet ću doći kod tebe, obavezno ću doći. A pored njih se vrtela Maja i pokušavala da lizne ruku ove smešne medicinske sestre. A Jorgovan, kakav je lep kod vas u dvorištu, jeste li vidjeli? Već na vratima na jednom, reče Luša, već precvetava. A kada se Veročka rodila, bio je punom cvatu. Sama priroda je dočekivala vašu devojčicu. Viktor priđe prozoru, da, poslednji grozdov Jorgovana. Prohtelo mu se da uzme jednu grančicu i udahne miris. Treba da ispeče, miriše na piroške, pomisli Viktor. Kako davno mama nije pekla piroške, a kada će? Sve vreme je s Veročkom. Sine, to si ti, povika iz kuhinje Irina Petrovna. Dođi ovam, uzmi dok su sveže. Tvoje omiljene s krompirom, a one tamo su sa sočivom. Luša je pravila, ne možeš da zamisliš kako su ukusne. Luša, kakva Luša? Irina Petrovna pokaza očima u pravcu sobe. Tamo je na kauču ispod pokrivača sedela ona skromna mala medicinska sestra. Držala je za ruku Veru i čitala joj knjižicu. Meda nespretni šumom ide, šišarke skuplje, pesmicu peva, šišarka odskoči pravo medi u čelo. A pored njih je blaženo zažmurivši ležala Maja. Tako je meni mama nekada čitala, prođe kroz Viktorovu glavu pod istim pokrivačem. On se nakašlja. Oh, izvinite, upravo sam prolazila pored vaše kuće pa sam rešila da vas obiđem, zbuni se Lukerija. Danas mi je slobodan dan, a Irina Petrovna mi je predložila da napravim piroške. Oprostite, sad ću da odem. A vaša Veročka je tako pametna, mala, a sve razume, sluša. Ma ne, šta vam je, sad ćemo da pijemo čaj, na vratima se pojavi Irina Petrovna. Pili su čaj, razgovarali, Luša o svojoj baki Veri, o selu koju ona mnogo voli, o sestriću s Downovim sindromom, o Jorgovanu kraj bakine ograde. Celo njeno detinjstvo je natopljeno njegovim opojnim mirisom, a još i mirisom slatkog od malina. A Viktor je slušao i činilo mu se da se vratio u prošlost, gde još nije bilo bola, straha i izdaje, gde mu je bilo lepo i radosno, gde je on kao dečak trčao bos po Rosi i znao da je pred njim dug i srećan život. Šta ona priča? Da je volala da trči bosa? Čudno kako... U sobi u svom krevetiću Veročka je zaplakala. Irina Petrovna htjede da ustane. Sedite, sedite, ja ću, umirio Luša. Sunce je zalazilo, na rastanku je zavirilo kroz prozor i osvetlilo kuhinju. Gledaj, princezo, kako je lepo, reče Luša. To je sunce za tebe, ceo svet je za tebe. Stajali su kraj prozora u večernjim zracima. Treba, a kosa joj nije siva, već boja pšenice, a mislio Viktor, lepa je.
i oči su joj plave i nije nikakav miš, već svetla i nežna kao kamilica. Kroz godinu dana rodio im se sin Mišenjka, a kroz dve ćerka Valje. Jednom će Viktor nabasati na društvenim mrežama na Nininu fotografiju, u naručju će držati devojčicu, a dole će pisati Viktorija pobeda. On će isključiti kompjuter, zagrlit će malu ženu koja se malo ugojila od porođaja, svoju ljubav, svoju sreću. Dotrčat će deca, zavući će se kod njih pod pokrivač, pored njih će leći pas, na stolu u vazi će biti buket jorgovana, sve kao u njegovim snovima. Mama, reći će na jednom Veročka, prvi put, bila je u četvrtoj godini života. Ćerkice moje rođena, sunce moje, kako te volim, zaplakaće Luša. Šta je govorio otac Leonid, setit će se Viktor, u Boga nema grešaka, njih zaista nema. Treba da svratim do njega u Lavru za vikend. Otac Leonid mnogo voli njegovu Lušu, zasvetle mu se oči kad je vidi, a zatim će poći u selo, kod bake Vere, Lušine bake, natrag u detinjstvo. On će ići prema staroj drvenoj kući koja se gubi u žbunojima jorgovana i nositi na ramenima Veročku kao kada je tata njega nosio. Devojčica će se smejati i neće na svetu biti čoveka srećnijeg od nje. A pored njih će trčati srećno kuče. Svi su oni srećni. On, Luša, Vera, Miša, Valja, Irina Petrovna, Sergej Stepanović, stara baka Vera, svi. Život je uopšte lep. Svi u ovom životu moraju biti srećni.